Ćao! Ovaj video je namenjen mamama koje imaju malo decu i koje žele da nauče svoje dete da samo se uspava. Prosto za ovo je potrebna prvo ogromna želja i negde svesnost da je to njima stvarno potrebno. Prosto potrebno da se osamostale i da kažem, normalno funkcioniš. Sad, pošto sam ostala dužna ovo davno, i prosto, eto da, negde zamolila bih vas i da, ako već imate malo decu, ako vas ovo zanima, da pogledate i ostale videe vezano za to kako sam naučila dete da pije samo iz čaše, kako sam naučila samo da jede. Za mene su to jako bitne stvari, znači da dete bude samostalno. Neko se slaže s tim, nekom ne. Sad, ovaj video će u suštini biti manje više potvrda tehnike jedne koju sam primjenjivala, koja postoje odavno, za koju ste verovatno čuli, a zove se pustite dete da se isplače, ali na određene periode. Sad, ono što mislim da je jako bitno kada želite da postignete ovo, jeste da počnete sa tim što ranije. Što ranije u smislu negde već sa 10, 11, 12 meseci i vrlo brzo, ali bukvalno vrlo brzo ćete postići željeno. Znači, ja mislim da ne treba duže od 5 dana, znači da bi se dete naučilo da samo zaspe. Sad, ako se vaše uspavljivanje pretvara u to da to traje pola sata, sat vremena, da je potrebno, znači da vas čačka pipka, da budete tu, da nunate dete, mislim, to je sve onako prilična robija jedna i mislim da koliko god da majke to opravdavaju kao ok, ja to želim da radim, da stvarno predstavlja opterećenje. Naravno, neko će se složiti sa mnom, neko neće, šta da radim, to je to. Ja imam 2 deteta, 2 situacije i sad ću vam ispričati obe. Zoja je dete koje je naučila samo da se uspava, tehnikom zvanom pusti je da se isplače određeni period. Ostavit ću vam link dole ka tekstu koji će vam detaljno dati uputstva kako to funkcioniše. Pročitajte, pošto da ja sad ne bi ovde dužila prvi dan ovoliko, 15 minuta, tako dalje. Znači, ispričat ću vam ono što je upalilo kod nas i kako se dogodilo kod nas. A to jeste da, znači, vrlo teško sam podnela sa Zojom to, pošto naravno prvo dete, vezani ste, znači, bukvalno to deluje kao da toliko mučite to dete da kao, bože, šta radimo. Naravno, imali smo više pokušaja, mojom krivicom, u smislu da nisam mogla da slušam plač. Nisam mogla da slušam plač ni minut, bukvalno, i odmah bi trčala u sobu, uzimala i kao, a ne. Naravno, kada sam shvatila da kad je uzem, sutradan onda to uspavljivanje traje još duže, onda se tu razlučimo i ja i ona, onda, doduše nju nisam nunala, ali mislim da je još gora varijanta ako nunate dete, da je to onako još stresi, pa to traje sve duže i duže, kako je starije dete, ono sve duže neće da zaspe. Mislim da tu agoniju, agoniju, nema neko da me pogrešno razume, znači to nije agonija, ali je zahtevno i naporno, znači prosto mislim da to ne treba nikom, znači stvarate sebi stres, moje mišljenje, ogradit ću se, znači na vama je šta ćete i kako ćete se ponašati sa detetom, samo da mislim da ova tehnika pali. Sad, kada sam malo ojačala na taj plač koji sam uvidela da bude nekad plač i bez pravog razloga, tad je bio znak meni da ja mogu da počnem da primenjujem ovu tehniku, da vi vidite, nisu oni mali manipulatori, daleko od toga, ali vidite, počinjete da uviđate da dete plače stvarno nekad bez razloga, da prosto želi samo da dobije nešto. To se događa i u momentu kada treba da spava. Vi znate da je vreme za spavanje, ono neće da spava. Sledeća stvar koju treba da uradite jeste da dete stavite u krevetac i da pustite da počne da plače, zato što ste vi izašli iz sobe. Naravno, pre toga, ono što je dobro uraditi jeste sa svim u kući se pozdraviti, u smislu sa igračkama dečja, laku noć televizoru, laku noć crtači, laku noć mama, tata, laku noć svemu
I priprema za spavanje je tu, znači naravno pre toga onaj ritual kupanje, rituale deca vole i to bi bilo super ako biste se pridržavali rituale, tako bi oni znali da polako dolazi vreme za spavanje, vi stavite dete da spava i naravno šok zato što vi odlazite posle meseci i meseci maženja, nunanja ili šta god, vi odlazite iz sobe i ostavljate ga samo. Znači, naravno, dete počinje da plače, ali vi posle 3 minuta uđete, mama je tu, ne brini, sve u redu, vreme da spavaš. Vratite ga da legne. I tako dokle god ne zaspi. Znači na 2, 3, 5, 7, 15 minuta, ali znači deca koja su mlađe ne plaču toliko dugo. To pričam iz iskustva zato što smo za Zoju, moje prvo dete, koje sad dobro ima 4,5 godine, koje se spavljaju sama, mislim, te benefiti svega toga što smo tada uradili se vidi sada i prosto negde ne možete da, ne znam, to mnogo znači, kasnije mnogo znači i to treba shvatiti ranije da bi kasnije imali to zadovoljstvo da stvarno dete stavite u krevet, da ispričate priču, da opevate možda pesmicu i da kažete laku noć ljubavi, da ostavite dete u krevetu normalno, da pokrijete ga i da ono samo se uspava. Znači, koliki je to plus, prosto, a to je rezultat toga što radite ranije. E sad, sa Zojom je to, ta tehnika uspavljivanja na svakih 5-10 minuta ulaženja upalila, ali bukvalno, posle 3-4 dana maksimum. Sad stvarno ne mogu se sjetiti da li je bilo 3 ili 4, znam da sam bila u šoku da je to kao čekaj, pa sad samo volicko i smo se mučili kao u fazonu ja i ona je to skapirala. Znači, stvarno neverovatno je sad. Plus, znači, to nije samo ona, imam drugo dete koje, rekla sam u par videa, znači njih dve su totalno dve različite osobe, znači nema tu nikakve sličnosti da se možda što je fizički možda malo ličan i to ne liče, znači njih dve su totalno različite osobe i to je upalilo i kod Sonje. E sad, jedna ogromna greška. Sonja je mnogo posesivnija, mogu reći, i mnogo teže se odvojila od mene. I još plus jednu grešku koju sam napravila jeste da sam počela s tim kasnije. U smislu da je već imala možda jedno 12-13 meseci. I kada smo mi to počeli, to je bilo mnogo stresnije za nju. Znači, stresnije u smislu da se mnogo više drala, bacakala i ostalo, ali takođe posle 4 dana je to upalilo, 3-4 dana, to je upalilo i ona je nastavila normalno spavati. Ubrzo posle toga, znači nije prošlo ni nedelju dana, ubrzo posle toga ona je se razbolela, došla je moja mama u pomoć i prosto nije, stalno je bilo uzimano kad god zaplače ili šta god je nešto smeta i posle toga, znači ona je bila onda bolesna malo duže vreme, onda na kraju sam ja počela da radim i to se pretvorilo u to da sledeći put kad smo to pokušali imala je već možda, znači sve to pričam, to se događalo možda trebalo mesec dana, sve to smo pokušali ponovo i to je bila tragedija. Znači nismo prosto mogli. Onda sam ja prelomila jer sam radila i prosto taj moment, taj stres da ja nju puštem da ona plače, ne vidim je po ceo dan, bukvalno. I onda sam sebi prelomila i rekla, Jelena, ti ćeš nastaviti sad ovako, jer sam videla da ipak njen temperament to meni nije dozvolio da uradim i da bi to bila ogromna borba. Ja sam rekla, ok, ja ću ovo svoje drugo dete uspavljivati i trpit ću svako veče po sat vremena uspavljivanja maže, znači ona obožava moja mladež ovde, znači da se ona tu mazi, da ja budem uz nju i evo, to traje godinu dana i to tako traje i verovatno će trajati i pitanje do kada će trajati, jer nju ne zanimaju ni bence, ni plišana igračka, ni, ma ništa, znači bukvalno, tako da, eto, i tako deci ima, shodno, mislim, svemu ovome hoću da kažem da prosto
probajte. Doneće vam veliki plus ako to uspete. Ako ne uspete, ništa strašno. Žao mi je, negde mi je krivo što smo to prekinuli, što se čuje u mom glasu, verovatno. Što smo to prekinuli, što nismo uspjeli u tome istrajati. Ne mislim da će njoj biti nešto mnogo lošije zbog toga da će biti nečim sakrićem. Možda hoće, možda ne. Mislim, to je sad totalno nebitno. Kako će to na nju uticati, prosto ne mogu da znam. Ali samo znam da je trebalo to mnogo ranije da uradim. Moguće jeste bilo, doživjela sam, uspjeli smo, ali smo isto tako i prekinuli. Tako da eto, možda iz mog iskustva nešto naučite, možda se potrudite drugačije, što god, znači ako vam, eto, znači ovaj video, a nadam se da hoće, obzirom da svi mi negde trpimo, mislim ne trpimo, nego doživljavamo taj isti problem kako uspavati dete, koliko vremena provesti sa detetom prilikom uspavljivanja i da, to je to. Tako da eto, da, sad tek ono vidim koliko me u stvari to pogađa, koliko mi je negde žao što to se dogodilo. Ali dobro, tako je kako je. Hvala što ste me gledali. Ćao!